Izreka što južnije, to tužnije od pre nekoliko godina izgubila je značaj. To dokazuje rekonstrukcija i dogradnja zdravstvenog centra Vranje. Radovi će biti gotovi do sredine sledeće godine, a u preuređenje objekata i u preuređene objekte već se unosi savremena oprema. U preobražaj ove zdravstvene ustanove država je poslednjih godina uložila oko 22 miliona evra. Zdravstveni centar Vranje polako postaje jedan od najmodernijih u Srbiji. 16.000 kvadrata bolničkog prostora se rekonstruiše, a 3.000 dograđuje. Do sada je završeno 80% posla. Trenutno smo najviše koncipirani na nekim unutrašnjim završenim građevinskim radovima. U toku je i preseljenje, da kažem, korisnika u lamele koje smo već rekonstruisali. Da kažemo da su 4 kompletno gotovo završene, ostala je još jedna lamela i pola druge lamele koje će biti završene tokom, nadam se, do sredine sledeće godine. Radimo na tome, znamo svima koliko znači ovaj zdravstveni centar. Trenutno se sređuje prijemni dijagnostičko-poliklinički centar koji će povezati sve paviljone. San u bolnici pod jednim krovom napokon se ostvaruje. Naravno, posle 40 godina uspeli smo da uđemo u jednu ozbiljnu rekonstrukciju zdravstvenog centra Vranje, gde smo već tu težnju da ovo bude bolnica pod jednim krovom najzad ostvarili. Šta to znači za zdravstveni centar? Znači da imamo brzu dijagnostiku, specijalističke ambulante na jednom mestu i naravno brza hospitalizacija. Veliki deo novog internog odeljenja je u funkciji. Na koronarnoj jedinici već su smešteni pacijenti, dok se za rad ubrzano priprema i novi sprat. Imali smo recimo četvorokrevetne sobe sa jednim toaletom na celom spratu za nekih 30 pacijenata. Sad dobijamo komforne trokrevetne sobe sa toaletom u svakoj prostoriji. Imali smo boce sa kiseonikom, dobijamo sada centralni kiseonik, centralni monitoring, monitore, infuzione pumpe. Kreveti su bili stari, sad su svi kreveti novi sa mogućnosti da se podiže uzglavlje, što je za neke grupe naših pacijenata dosta bitno. Ceo ovaj projekat je izuzetno bitan, značajan i velika zahvalnost Vlade Republike Srbije što su opredelili sredstva u iznosu od 1.491.000.000 dinara sa PDV-om, ali mi kao lokalna samouprava iz domena lokalne samouprave želimo i dalje da nastavimo, obzirom da u krugu zdravstvenog centra jeste i dom zdravlja, ali i ostali neki paviljoni, te mi kao lokalna samouprava finansiramo izradu projektno-tehničke dokumentacije. Tako velika sredstva omogućila su da bolnica dobije najsavremeniju opremu. Mogu da se pohvalim da je u zdravstveni centar ušlo 2 skenera, da nam dolazi mamograf, da nam dolaze već su u centru, da tako kažem, novi rengen aparati. Država je prepoznala zdravstveni centar Vranje kao jedan regionalni centar, kao jednu ozbiljnu ustanovu u Pčinjskom upravnom okrugu i ono što bih naglasio da ovde gravitiraju pacijenti i sa Kosovskog Pomoravlja. Radnici daju sve od sebe. Već su završili i celo infektivno odeljenje gde se očekuje unošenje opreme. Kao i svakom građevincu, volim da vidim da se nešto novo napravi, kad su ljudi zadovoljni, a imali smo priliku sada da vidimo da ih pitamo za komentare u delove koje smo prešli, da su stvarno oduševljeni i da su stvarno sreći što mogu da se leče u tim uslovima. Ravnomerna distribucija sredstava i ravnomerna distribucija realizacije projekata je ono što odlikuje Vladu Republike Srbije i politiku Aleksandra Vučića. Samo u poslednje 4 godine država je u ovaj zdravstveni centar uložila 22 miliona evra. 2018. završen je i opremljen novi impozantni hiruški blok, a sada se obnovom i rekonstrukcijom ostalih objekata priča zaokružuje. Pre svega znajući u kakvim smo uslovima radili, a znajući sada kakve su operacione sale, kakvi su dijagnostički aparati, zaista to sve generalno olakšava rad i zaista nam je drago da se zaista vidi 21. vek u našem gradu. Za ove stručnjake koji su i u teškim vremenima ostali u svojoj zemlji, moderni uslovi nagrada su za predan rad. U principu radili u zgradi koja je iz 20. veka, da ne kažem i sa opremom koja je iz 20. veka i dosta smo kaskali za modernim bolnicama, sad smo, da kažem, up to date. Ja sam hirurg i ako vam kažem da sam 20 godina radio na odeljenju gde su se pacijenti nosili na partizanskim nosilima, a sada ste dobili jednu savremenu opremu sa centralizovanim gasovima, liftovima, sanitarnim čvorovima, ovo je veliki podstrek za zaposlene
i ono što ja mogu da primetim kao rukovodilac ove ustanove, da su i ovi mladi ljudi toliko zadovoljni da ja ne vidim razloga da napuštaju ovaj grad, ovo mesto, znači i svoju zdravstvenu ustanovu. Bolnica je dobila i centralnu kotlarnicu na biomasu koja je u funkciji zaštite životne sredine, jer kao gorivo koristi i obnovljive izvore energije. Kancelarija za javna ulaganja za to je izdvojila oko 420 miliona dinara. Nikolina Berga, Televizija Pink.